Sigurna kuća u Nišu se renovira. Zgrada je stara 60-ak godina i zahvaljujući projektima ove ustanove stekli su se uslovi da bude obnovljena i uz polja i iznutra. 1.050.000 dinara obezbeđuje Ministarstvo građevinarstva. Da li bolji uslovi olakšavaju život štićenicima u ovim prostoru u kojima se osnažuju da bi se osamostalile, otkriva direktorka Sigurne kuće Sonja Ščekić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Kada je počelo renoviranje Sigurne kuće i šta ono sve podrazumeva? Pa, evo ovako, da ja najprej krenem uopšte nešto o našoj ustanovi, o problemu nasilja u porodici. Svi znamo da je to jedan veliki i gorući društveni problem i eto, dobro je što u našem gradu postoji jedna ovakva ustanova kao što je Sigurna kuća, koja je tu onda kada je najteže u situaciji akutnog nasilja, onda kada je možda neko izbačen na ulicu, možda i prebijen, kada su tu i deca. Tako da smo tu u tim najtežim situacijama. Pa ako se neko već odluči i skupi hrabrost da prijavi nasilje, ako neko pokaže da ima poverenje u instituciji, u ustanove kojima se obratio, onda je potrebno da stvorimo sve potrebne uslove da bi se ta žena i ta deca osjećale prijetno i da pre svega imaju dostojanstvene uslove da se nalaze na privremenom boravku u našoj ustanovi. Rekli smo u najavi da dosta dugo postoji ta zgrada, da se sada renovira, ali postoji već 8 godina Sigurna kuća u Nišu, je li tako? I koliko je prošlo do sada? Sam objekat ustanove, kao što kažete, star više od 60 godina. Od samog osnivanja ustanove, utočište u ovoj ustanovi je pronašlo više od 850 korisnika, odnosno tu mislim na mame i decu. Kao što ste najavili, u toku su građevinski radovi na našoj ustanovi, znači objekat je star i potrebno je stalno neko novo ulaganje. Kao i prethodnih godina, eto, mi se trudimo da stalno dodatno obezbedimo novac da bi uredili taj prostor. Mi jesmo gradska ustanova, mi zaista dobijemo iz grada sve što nam je potrebno, ali negde ja se kao direktor uvek zalažem da dodatno obezbedim neki novac, da malo prišljedimo taj novac iz grada, pa tako stalno i apliciramo na konkurse i projekte. Evo, ovaj poslednji je projekat iz Ministarstva građevinarstva. Dobili ste novac za renoviranje zgrade. Šta je sve sad urađeno? Ovoga puta reč je o projektu koji smo aplicirali kod Ministarstva građevinarstva. Dobro. Reč je o projektu koji podrazumeva renoviranje fasade, zatim krečenje unutrašnjosti objekta, odnosno svih prostorija, svih soba, i zamenu dela stolarije. Kad kažem zamenu dela stolarije, mi smo već prošle godine takođe putem projekata, odnosno dobili smo prošle godine projekat Naftne industrije Srbije, već zamenili prozore i stolariju. Evo mi sad vidimo kadro, evo to su zamenjeni prozori već. Ali sada je zgrada obnovljena od spolja već, je li završeni radovi? Nije završena još uvek. Znači radovi su još uvek u toku. Završetak radova će biti negde krajem septembra. Evo, upravo ova vrata koju sad vidim, ona su već zamenjena. Znači, to su neki delovi stolarije i neka takođe ovako veća vrata na gornjem spratu. Tako da će ovaj završetak ovog projekta se očekuje krajem septembra, tačnije ti građevinski radovi. Međutim, osim ovog projekta, mi smo dobili još jedan projekat. Iz Ministarstva pravde? Da, to je projekat koji smo dobili iz Ministarstva pravde, gde smo takođe aplicirali. Reč je o unutrašnjem uređenju prostorija, odnosno soba, novim nameštajem, nekim novim električnim aparatima, slikama, zavesama itd. Tako da ćemo negde do kraja septembra imati potpuno drugačiji i spoljašnji i unutrašnji izgled, odnosno i eksterijer i interijer će biti potpuno preuređen i normalno sve to upravo zato da bi te žene i ta deca koje borave u našoj ustanovi imali sve potrebne uslove da se pre svega stabilizuju, da pre svega razmisle o svojim daljim koracima, a normalno mi smo tu da im na različiti način ne pomognemo, pre svega psihičkim osnaživanjem, pravnim savjetima, ali takođe i
ekonomskim osnaživanjem. U cilju toga vi ste napravili saradnju i sa Narodnim univerzitetom i sa nekim drugim institucijama kako bi štićenice prošle neke obuke, odnosno da bi se kasnije zaposlili. Upravo tako. U žrtva nasilja mi znamo da može biti svaka žena bez obzira na njen socijalni status i na obrazovanje, ali činjenica je da u sigurnoj kući u najvećem broju slučajeva borave žene koje su završile osnovnu ili srednju školu, da su to uglavnom žene koje su se negde rano i udale i koje nisu završile neke visoke škole, bez posla su, normalno je, su živele u jednom takvom nasilnom braku gde je nasilnik... One su bile ekonomske zavisne i zbog toga su ostale kod nasilnika. Upravo da, tačno, gde je nasilnik pokazivao i patološku ljubomoru pa im nije ni dozvoljavao da se zaposle i godinama su bile ekonomski zavisne od nasilnika. Znači, naš cilj je da te žene ne ostanu žrtve, već da one postanu borci. Kako postati borac? Ne može da postane sigurno borac ukoliko se pre svega svi mi koji smo u ovom gradu i koji se bavimo ovom problematikom ne založimo da im pomognemo, da ih dodatno dokvalifikujemo, prekvalifikujemo, da se dodatno potrudimo da im pronađemo neko zaposlenje. I evo ja mogu da kažem, mi smo ove godine imali značajne uspehe. Od početka godine u ustanovi boravilo 35 žena i 48 dece. Od tih 35 žena mi smo za njih 18 uspeli da negde obezbedimo, da im pomognemo, negde i one same, ali smo dosta normalno uticali na njih da budu aktivne, da ne budu pasivne u traženju posla, njih 18 je našlo neko zaposlenje. Također mi stalno organizujemo i neke nove edukacije. Jedna jako uspešna edukacija bila je u saradnji sa Nišavskim upravnim okrugom, gde smo imali jako veliku podršku naše načelnice okruga, gospođe Dragane Sotirovski, sa kućom Klaster i sa Narodnim univerzitetom. Tom prilikom su naše tri štićenice same odabrale zanimanje po svojim interesovanjima i završile, išle redovno na te edukacije i dobili su sertifikate sada. Da li znate da li se uspela neka da se zaposli, samo zaposli, da kažemo? Jesu, uspele su. Pošto to obuka kozmetičara recimo bilo, ili tako nešto? Da, jedna od njih je odabrala zanimanje profesionalni šminker, a dve su odabrale manikir, pedikir, znači same su birale zanimanje i eto, meni je drago što su se, eto, negde iznašle i što uspevaju da negde obezbede neki novac za svoju egzistenciju, a neki imaju i deca. Da li ste napravili neku saradnju sa nekim poslodavcima eventualno? Koliko su oni svesni cele tih problema žrtava porodičnog nasilja? Da li vam se ikada neko javio i rekao želi? Jeste. E pa to je lepo. Dosta se promenila situacija koje se uopšte tiče nasilja u porodici, u samoj podršci žrtvama. Dosta se uopšte promenila situacija i kod građana. Nama se često dešava da nas i pozovu neki privatnici i pitaju da li imamo neko ko je zainteresovan da žele da pomognu i to je dobro. I eto, upravo je to, eto i ova brojka koja nam govori da je veliki pomak učinjen u društvu. Sad razne akcije se organizuju u smislu podizanja svesti o porodičnom nasilju. Evo, znamo da je gradska opština Palilula i sama policija svake prve subote i poslednje subote u mesecu razgovaraju sa građanima da prepoznaju i da prijave nasilje, jer nasilje ne treba da se trpi, da se ono dešava u komšiluku i da ne sme se o tome ćutati. Ali kakva je statistika? Ono što mi u odnosu na prošlu godinu iz policijske uprave imamo, da je u odnosu na prošlu godinu zabeleženo upalo manje prijavljenih krivičnih dela nasilja u porodici na teritoriji koju pokriva policijska uprava Niš. Odnosno 49,7% imamo manje prijavljenih krivičnih dela. Da li to znači da građani ne prijavljuju ili da je stvarno smanjeno nasilje? Pa ovako, ja bih najprije da kažem da
me je izuzetno obradovala akcija koju je policijska uprava sprovela na Palilulskoj pijaci i to je nešto pravo. Da policija bude sa građanima, da pokaže da su tu u svakom trenutku, da niko ne treba da trpi nasilje i da žrtve imaju punu podršku svih institucija u našem gradu. Zato što žrtva prvo zove policiju, je li tako? Da, da. I zavisno od njihove reakcije ide dalje proces. Tačno tako. I zato postoji i zakon od pre 2 godine koji je poboljšao uslove prijavljivanja na neki način, da kažem. Kako vi vidite benefite tog zakona sada, posle 2 godine? Što se tiče, da kažemo, novog zakona, jer mi ga tako zovemo, pa iako novi. Je već donet, već je stupio na snagu 2 godine. Ali već sada se vide rezultati tog zakona. Rezultati se vide. Pa, moje mišljenje je da zakon zaista daje dobre rezultate, pre svega zato što žrtve imaju veću zaštitu, zato što su uvedene hitne mere udaljenja nasilnika iz stana, zatim uvedena su neka nova krivična dela kao što je proganjanje, hitne mere zabrane prilaska i komunikacije sa žrtvom, što je jako bitno. I sve se to imate neke... vi problem, ali vam dolaze ne, nasilje? Ne, nikada. Od kada je novi zakon stupio na snagu. A pre toga je bilo? Pre toga, da. Što se tiče tih hitnih mera zabrane prilaska i komunikacije, mi smo ranije imali slučajeve da žrtvu koja je smeštena u našoj ustanovi, da je nasilnik i dalje poziva, da je preti ili čak da je ubeđuje da se vrati i tako dalje, da je sačekuje negde na ulici. Međutim, stupanjem na snagu novog zakona mi zaista nemamo više takve probleme, niti žrtve, niti mi. Ali imate policijskog službenika u sigurnoj kući koja je tu često? Ili je... Mi imamo izuzetnu saradnju sa policijskom upravom. I ranije, kada su se takvi slučajevi dešavali, mi bi odmah normalno obavestili policiju i oni bi odmah reagovali kada god je potrebno, znači obratimo im se i oni su tu. Ali zakon daje rezultate. Što se tiče toga da li sada ima više prijeva ili nema, mi smo negdje svi zaključili da nakon stupanja zakona na snagu da je tada bilo jako dosta prijava. Negde su se žene ohrabrile i odvažile i jako su više prijavljivali, a i građani. Međutim, vremenom negde su i nasilnici zaključili da su sada oštrije te kazne i negde su i građani hrabrije da prijave nasilje i žrtve. Tako da, ono što je bitno sad može biti anonimno prijavljivanje. Tačno. To pre nije moglo i možda zato je sada lakše pozvati policiju, pa policija nek proveri šta se dešava. Da, tačno, i ne moramo da damo uopšte podatke ukoliko prijavimo nasilje. Tako da, što se tiče same sigurne kuće i, eto da kažem, naše statistike, ukoliko ja uporedim situaciju od početka godine do sada sa istim periodom prošle godine, broj žena je približno isti. Ali je znatno manji broj prijava nasilja u odnosu, ne znam, na prošlu godinu u policijskoj upravi, centru za socijalni rad i tako dalje. Međutim, mi moramo i da znamo da veliki broj žena i dalje trpi nasilje i dalje ne prijavljuju. Postoji neki podatak sa istraživanja da se negde tek svaki 20. slučaj prijavljuje. Uvek se te žene nadaju da će se partner promeniti, da neće više biti nasilan, boje se i osude društva, smatraju da će deci biti bolje ukoliko rastu uz oba roditelja. I eto, često to, a i ekonomska zavisnost, sve su to neki razlozi zbog čega mnoge žene i dalje trpe nasilje. Sada jesu žene najugroženije, ali ima dosta i starih ljudi. Recimo, majka trpi nasilje od svog sina ili otac od svoje ćerke i sina. Je li imate i takve slučajeve u sigurnoj kući? Nažalost, imamo i takve slučajeve. Od ukupnog broja žena koje su boravile u sigurnoj kući, 10% su žene koje su starije od 60 godina. Takođe, nama se često na telefon javljaju naši sugrađani, stari sugrađani, bake, deke, koje se žale na svoje najrođenije, na svoju decu, da ih ne vode računa o njima,
da su zanemareni, da im uzimaju penzije. Ako vas pozovu prvo, vi onda zovete policiju. Da, možemo i tako. Sigurno se ne dešava, ne možete mene, zovite policiju. Da, mi najpre porazgovaramo uopšte sa njima o tom problemu, vidimo o čemu se radi, normalno da im kažemo da postoji način da taj svoj problem reše, kažemo im da mogu da se obrate Centru za socijalni rad policiji i jednostavno se dogovorimo s njima da li je bolje da mi to učinimo ili da oni nama daju adresu. Svakako nisu prepušteni sami sebi onog trenutka kad se jave ili policiji, najbolje policiji ili Centru za socijalni rad. E sad, koji su dalji koraci Sigurne kuće? Evo sad smo čuli non-stop raditi istraživanja kako bi, da kažemo, Sigurna kuća što bolje radila da bi imalo što manje porodičnog nasilja. Uskoro organizujete i okrugli sto. Jeste. Jeste, mi stalno nešto novo radimo upravo iz razloga jer lično ja želim i smatram da je neophodno da se što više radi na prevenciji. Veliki je broj istraživačkih radova koje sam ili ja sama sprovela ili zajedno sa svojom koleginicom koja radi u Sigurnoj kući, Majom Todorović. Jedno od istraživanja je bilo i nasilje nad starima, pa da ja sad ne nabrijam koje su sva ta istraživanja. U planu je također, odnosno već smo krenuli sa jednim novim istraživanjem i negde ćemo tek na proleće moći da prezentujemo rezultate tog istraživanja. Ono što je bitno je da to uvek radimo sa našim građanima i to jeste cilj, da se što više priča o ovoj temi. Ono što uskoro planiramo je održavanje jednog okruglog stola ovde u Nišu sa svim rukovodiocima sigurnih kuća u Srbiji. Znači, eto, to će biti prilika... Koliko sigurnih kuća ima u Srbiji? Ukupno ima 13 sigurnih kuća i eto, to će biti prilika da mi razmenimo iskustva, da jednostavno čujemo šta ko novo sprovodi, šta je to dobro što će nam pomoći da još više i još bolje pomognemo žrtvama nasilja i eto, već u pripremi taj okrugli sto i krajem septembra, početkom oktobra ćemo ga držati. Dobro, i samo za kraj, da li imate u najavi neki novi projekat? Normalno. Ja znam da vi da ste ažurni u svemu, pa... Treba malo... Šta je ono što Sigurnoj kući fali? Samo je Sigurnoj kući. Pa, znate šta, u planu je, ja to planiram naredne godine, da apliciram novim projektima, da negdje još malo uredimo naše dvorište. Mada i sada ono lepo uređeno, ima i staze i cveće i sve je to lepo i pristojno, ali može biti još lepše i eventualno da malo uredimo kupatila, mokri čvori i tako dalje i to će negde meni biti zadatak za narednu godinu da krenem da pišem te projekte i da apliciram. A da li može neki donatori to da urade, recimo sada da pozovete neke ljude dobre volje? Upravo tako je. Da li zakonski to može? Može, kako da ne, kako da ne. Znači može i eto, ukoliko neko želi da pomogne, mogu da nam se jave i nama će uvek svaka pomoć dobro doći. Dobro, hvala puno što ste bili naš današnji gost. Hvala i vama. Mi pravimo jednu kratku pauzu jer slede reklame, a onda i naš